Danas ćemo pokušati da se rasladimo od letnjih vrućina. Nemanja i ja vas vodimo na Drinu, gde ćemo prvi put da prespavamo na drvetu, a nakon toga vas vodi malo u brda. Ja sam teo danas da se rasladim, ali ovo nisam očekivao. Pošto imam više razloga za slavlje, u drugoj kući ću da skupim svoje društvo, gde ćemo malo da se proveselimo i naravno nešto da prezalogajem.